poštovana publika, dobroveče. Dobroveče i dobrodošli na još jedno druženje sa nama. Danas slavimo dan škole. Slavimo mladost, smeh i uspeh. I protekle godine smo bili vredni. Zaslužili dosta nagrada i priznanja. I imamo razlog da slavimo. A ko bi o tome mogao bolje da nam kaže nego naša direktorka Jelena Desnica? Pozivamo je da nam se obrati. Pozdravimo i aplauzom. Gore su naše dece, ja želim prvo njima da mahnem. Draga deco, dragi roditelji, dragi gosti, kolege iz svih škola i fakulteta, iz oblasti obrazovanja, naše IT kompanije koje su, moram posebno njima da se zahvalim, već proteklih par godina primaju našu decu na praksu, to njima jako puno znači, puno hvala za tome. Znam da to nije lako ni organizovati, ni održati, posvetiti mentore za njih, tako da svi koji su ove godine uspeli da se organizuju da prime našu decu, hvala vam puno u njihovo ime i u ime svih ovih roditelja koji su danas ovde. Ja ću, ove godine malo smo pripremili drugačiji protokol. Ove godine ćemo pozdraviti i nagraditi samo one najuspešnije učenike koji su dostigli u toku do sada održanih takmičenja najviše rezultate, plasirali se na najviše takmičenja, a onima koji su se pripremali se ove godine malo izvinjavam, ali sa druge strane imamo jedno drugo iznenađenje, nadam se prijatno za sve vas. Tako da prvo bih pozvala, nadam se da su svi tu, Milicu Jankov, jedna Milica tu, za osvojeno drugo mesto na okružnom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture i plasman na republičko takmičenje. Republičko takmičenje još nije održano, tako da mi držimo pesnicu. Luka Pikula, da li je došao? Nije, Luka je malo dalje stanuje, pa nema kasnije autobus, ali ću pročitati za osvojeno drugo mesto na opštinskom takmičenju iz istorije i plasman na okružno takmičenje. Milani Radovanović, jedna Milana među glumcima, Milana, Žuška pozovije, za osvojenu zlatnu diplomu kao najuspešnijem recitatoru 48. pokrajinske smotre pesniče naroda mog u kategoriji starijih uzrasta. A imamo džentlmene, kao što vidite. Davidu Ristiću, je li David tu? Jeste. Jeste. Dođi Davide. Za osvojeno prvo mesto na okružnom takmičenju iz nemačkog jezika i plasman i učešće na republičkom takmičenju. Ilin Strahinji. Za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju iz engleskog jezika, plasman i učešće na republičko takmičenje. I Radovanu Dadasoviću, na Radovanu tu jeste, za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju iz engleskog jezika i plasman na republičko takmičenje. Manifestaciju koju smo nazvali IT tribina, gde su svi učenici od prve do četvrte godine prisustvovali prezentaciji svojih drugara, takođe od prve do četvrte godine, sa temom bavim se onim što volim. I to je onako vrlo bilo zanimljivo. Imate kompletan snimak na našem web sajtu, znam da je već puno roditelja pogledalo, ali to je eto jedna informacija za naše goste. A mi ćemo vam sada pustiti naravno jednu skraćenu verziju,
gde ćete onako ukratko moći čisto da osetite čime se oni bave, šta rade, kako zarađaju. Neki imaju svoje firme, neki su zaradili već svoju školarinu, naravno nisu dali roditeljima, ali prosto se isplatilo ulaganje u ovo znanje. Tako da ovoga puta pustit ćemo vam jedan video zapis tog te naše IT tribine, a posle toga ide ono što mi najviše volite, a to je njihovo predstavljanje. Hvala vam puno! Ja sam Luka Ćurčić, četvrti sam razred. Danas ću da vam pričam malo o svojim radovima i o svojoj firmi koja se bavi razvojem video igara, Risky Fatal Games. Sam se upoznao sa Radovanom i zajedno smo krenuli da pravimo neke Android igrice koje su bile poprilično loše, ali su nam omogućile da naučimo da radimo u Unity Engine-u u kojem su urađene sve naše igre. Kasnije smo učestvovali na nekoliko raznih takmičenja gde smo opet sticali neko novo iskustvo, neko novo znanje. I onda nas je direktorka uputila na jedan događaj koji se zvao Game Up 2015. godine, gde smo za 6 dana napravili jedan mali demo igrice i pokazali ga ljudima i dobili iznenađujuće pozitivne reakcije. I čak smo bili izabrani u top 5 igara. I kada smo dobili tako pozitivne reakcije, odlučili smo da napravimo čitavu igru od toga, jedan ozbiljan projekat. Radim na novom projektu, igra koja se zove Void. Imam demo igre koje sam pokazao na jednom sajmu gde sam također dobio pozitivne reakcije. Ali s obzirom da nisam još pustio javnost, ne mogu puno da vam pričam o njoj. Evo jedan screenshot iz igrice. Radi se o Android igrici, puzzle igrice. I trenutno radim na jednom novom projektu koji je vezan za augmentativnu realnost i koji ima najveći potencijal od svega što sam do sada radio. Ćao svima, ja sam Stefan Berančić, idem u 4. razred zajedno sa Lukom. I danas ćemo pokazati neki moj rad do sada. Do sad sam se bavio web developmentom najviše. Početak mog rada, razlog je bio, pa jednostavan, došao sam kući, tata rekao treba mi sajt za firmu, jer možeš to da mi završiš. Znanje osnovno koje sam dobio u školi, naravno sam upotrebio, nagrađivao sam ga iz dana u dan. Savete dobijao sam od svih u školi, od drugara iz razreda, profesora, direktorke, svih zaposlenih, bukvalno. Što se tiče animacija, to je još jedna stvar koja me je zainteresovala, do koje sam došao preko škole. Bio sam na praksi u 3. godini na Akademiji umetnosti. Cilj mi je da upišem akademiju upravo taj smjer. Tako da, nadam se da u dalje budućnosti ću moći da radim. Na animacije, naravno, web development neću zapostaviti. Tako da, to su neki moji planovi za budućnosti, neki kratak opis mog rada do sada. Zdravo, ja sam Radovan Radasović, ja sam 4. godina. Ja ću pričati o mojim kreativnim radovima do sada. Kako to počelo, šta to znači zapravo i šta mogu da prenesem vam. Kako je krenuo, prvi korak jeste da ono što me učio jesu animacije, što je bio jedan iskreno malo čudan korak za nekoga ko kreće time, zato što bio sam mlad relativno tada i nije baš prvi korak obično. Kako sam krenuo s animacijama jeste je postala jedna online socijalna igra koja je zavisila od sobstvenih igrača da prave stvari za nju, da kreiraju neke animirane objekte, likove i tako dalje, da bi igra uopšte ostala živa. Onda je odlučio da proba nešto drugo što zove skriptovanje, što je kao neka vrsta programiranja, sem što radi se na tuđoj igri, tj. Dodaje se na tuđu igru. I tako on seo, krenuo nešto da učio skript, jaz da bio još relativno mlad tada, pa nije baš ni razumeo šta radi, ali uspio je tu i tamo po nešto napravi, čak i da otvori svoj server koji je bio iznenađujući popularan. Oni su zajedno započeli na svoju malu avanturu, gde su pravili te neke manje mobilne igre, učili, i kao što rekao Luka, pišenja ta takmičenja. I eventualno došla je ta faza, gde su započeli svoj prvi veliki projekat. Naravno da jeste bilo teško i iskreno, ali po svega toga, inicirali su, našli su izdavača, zapravo imali veoma dobre kritike. Da li su postali multimilioneri? Nisu, ali su shvatili da više nisu mali projekti. Cijela priča jeste da je u redu ne znati šta želite da radite, da je u redu možda ne znati kako želite to da radite, jer iskreno nema to beskorisno znanje, zašto sve se nekako nadovezuje jedno na drugo i vodi ka nečemu. Tako da ne postoji izgubljeno vreme, makar to bilo igranje video igara. Moje ime je Aleksej Mišević, učenik sam 2. godine računarske gimnazije Smadar. Prvo sam krenuo sa preprodajom RP-a za LOL u 6. razredu. U 7. razredu sam onako otvorio jednu kao firmu i bio sam jedan od trojice koji su prodavali Riot poene u Novom Sadu. Najveće dostignuće je bilo 90.000 pregleda u 5 dana na mashup od DJ Snake Orbesa na Love You. Učio sam tako
jedno godinu dana, čitao sam razne knjige, pohađao seminare, kurseve za marketing i preduzetništvo i pre mesec dana otvorio svoju firmu koja se zove Royal Revenue i marketinška agencija, sertifikovana. U prethodnih mesec dana sam svojim klijentima doveo 89.470 novih posetilaca, kad kažem novih mislim i unikatnih posetilaca. Do sada sam završio 16 programa ili ti kurseva vezanih za marketing, biznis i SEO. Pročitao mnoštvo knjiga, napravio odličnu mrežu, otvorio uspešnu agenciju za marketing i stekao neprocenljivo iskustvo. Ja sam Aleksa i idem u drugu godinu i ovo je moj YouTube kanal koji broji više od 200.000 pratilaca i mesečno dobije približno milion i po pregleda. Trenutno ima negde blizu 27 miliona pregleda na svim klipovima. E sada, šta tačno radim da bih izbacio jedan video? Prvo, treba da pronađem ideju za video. Nju tražim svaki dan po ceo dan i stalno zapisujem kada se bilo čega setim. Sponzori, kako u Americi, tako i naši. Evo, ovde sam stavio neke od kompanija sa kojima sam ja radio. To su Discord, McDonald's, Wargaming, World of Tanks. Sad treba da pokrenem još jednu aktivaciju sa sokovima nekim našim, glavnom neću još da pričam o tome. To bih htio da vam preporučim da ukoliko imate bilo kakvu ideju, odmah krenite, radite na njoj, apsolutno je nebitno šta, znači zapišite koncept na papir, napravite ime, smislite ime kompanije ili bilo šta drugo. Ćao svima, ja sam Filip Jovanović, drugi sam razred i danas ću vam pričati o Photoshopu i kako sam ja sve to počet raditi. Pa od čega prvo početi? U mom slučaju, ja sam prvo počeo od pravljenja nekih logova. Naravno, mene smorio više da radim te neke logove i onda sam prešao nešto, da kažemo, malo teže. Slike, kao prije što vidite, ovdje je neka panda i pa ja sam nazivam neka šuma. To se naziva double exposure, gde, kažemo, kombinujete dve slike u jednu. Ovo je jedna zanimljiva slika koja mi treba jedno 5 sati da razmislim kako ću napraviti. Uglavnom, unutar silice se stavio brod i more koje je brod tu, da je tako. Tako bi bilo zanimljivo. Filip Mrđanović i učenik sam drugog razreda. Danas ću vam predstaviti kako sam počeo sa programiranjem, šta me zainteresovalo i na kome sam trenutno nivou. Prvi ovaj program koji sam napravio je bio mnogo jednostavan, ali sam kasnije krenuo da pravim jednostavne igrice u C#. Prva igrica je bila XOX ili Tic-Tac-Toe. Krenuo sam da radim u drugom razredu 2D igrice. Ovo je primjer jedne 2D igrice, još je u stanju razvijanja, tako da bit će gotova uskoro. Na primjer, ovu igricu u XOX sam radio sa mojim drugom Aleksom Vračević. Ovo je jedan primjer 3D igrice koju sam započeo, još nema ni modela, ni teksture, ali i podsjećat će na kantere. Ovo su dva youtubera koji su mi veoma mnogo pomogli da napravim prvo 2D igricu. Ovaj prvi youtuber je sve objasnio kako se to lepo radi, kako se spaja sve, programiramo, optimizuje i tako. A drugi youtuber, John Vidi Jazza, tako se zove, on mi pomogao da nacrtam svog prvog karaktera kog sam ubacio u svoju igricu. Planovi za budućnost su da osnovim svoju kompaniju i praćim. Ćao svima, ja sam Luka Pikula i danas ću vam predstaviti moju igricu Scroller. Idemo u drugi razred. Anim Games je tim od dva čoveka, jedan sam dakle ja, a drugi je moj druga sada i kolega Luka Miduš. Mi zajedno radimo na našim projektima. Dakle, kako je nastala ova igrica, pa je jedna petak večer, on je iznao ideju da napravimo to. Njemu je pala ideja tako što je, kako smo stizale poruke na Facebooku, on je mišom izbjegavao između njih. Ove godine smo i bili na Game Apple, to je za one koji ne znaju, sajam indie developera iz cele Srbije. Ubacili smo također i moza dva igrača, jedan igra na levom delu tastature, drugi na desnom i oni se takmiče ko će duže da ostane u igri. Idemo u drugi raz, čuo se gimnazije Smart i ispričat ću vam nešto o klasičnom i digitalnom crtanju i kako sam se sam ja počeo baviti nekom zanimljivom temom, barem meni zanimljivom, a to je striparstvo. Kako započeti i kako sam ja sam započeo, pronašao sam prvo moj stil. Sad, pošto sve počinje od same ideje, tu se pojavljuje dizajn likova i priča za taj neki strip koji radi.
pratim. Dizajn likova može da bude svakako. To je neki čovek ili, na primer, neki robot, a može da bude i neko čudovište. Sad, sama priča, to je najteži deo, zato što se odmah, čim se počinje sa pisanjem, treba se znati već sam kraj. Može u crtanju, u stvari smišljenju priče, je isto najteže koji univerzum je, da li je naučna fantastika ili klasična fantastika. Dobro dan svima, ja sam Andrej Gajić i idem u prvi razred. Čanski event je Smart i danas ću vam pričati o mojoj prvoj igri koju sam napravio, koja se zove Prizorna šut. Kako inspiracija? Pa neki bi rekli da sam nešto kopirao, da sam igrao neku igru pa da sam tako napravio, ali u stvari ja sam inspiraciju dobio na času programiranja programskih jezika. Kako iskustvo? Pa može se reći da sam stekao jedno iskustvo i to iskustvo je za pravljanje igrice i stvarno nisam znao što, na šta sve treba se obraća pažnju. I sad se znam, treba na izgled, na dizajn, da treba svi kodovi da budu ispravni i da prosto igra bude funkcionalna i da može čovjek da se zabavi. Dobar dan svima, ja sam Petar Bojanić. A ja sam Mihajlo Lukić. I idemo u prvi razred Smart gimnazije. I mi smo počeli da radimo našu igricu u programu koji se zove Unity. Što se tiče naše igrice, igrica je samo neki mali projekat koji smo pokušali da vidimo kako će izgledati taj kao space shooter. Do sada smo ubacili tri svete u igricu, dva playera na split screenu i poenta je da do cilja ili stignete prvi ili tako što ćete ubiti drugog lika, odnosno eliminisati ga. Ja sam naučio, to mi je pomogao mi Ivan Francuski, na jednom predavanju iz Epixom i kasnije nam ostaje pokazano malo neki advanced controls i kretanje playera i trigger i tako. Ja radim na već u Unity-u, počet ću sada neki veći projekat sa prijateljima da radim i ako to bude ispalo dobro, onda ću nastaviti da to radim i posle srednje škole, a ako ne bude ništa od toga, onda ću vjerojatno posle fakulteta da radim na nekoj kompaniji kao što je Epix. Sada bih želao posle srednje škole da odem vratno na FTN i postanem software developer. Hvala vam pažnji. Pošto smo završili sa formalnostima, vreme je da pređemo na ono što svi s nestrpljenjem čekamo. Naši glumci potrudili su se i ovog puta i spremili vam pravu školsku predstavu. Uživajte! Evo me opet ovde, u ovom dvorištu. Ovde sam probao najlepši dan svog života. Prošlo je 10 godina od posljednjih susreta sa mojom generacijom. O, pa ovde ima i novina. Nadogradio se deo škole. A dvorište je prazno. Još nikog nema. Poremio se. Do prozivke ima bar jedno sat vremena. E, kad se setim svojih gimnazijskih dana, kao da je juče bilo. Moje školovanje, to je moja stalna borba za samoodržanje. Upravo ta borba je tradicionalna u mojoj porodici, u kojoj su moji razni preci, a naročito i njihovi potomci, učestvovali. Evo, na primjer, jedan moj rođak. On kada je upisao prvi razred gimnazije, nije ga napuštao pune 4 godine. Kada su profesori na kraju digli ruke od njega, strpljivo su čekali da doraste za ženidbu i da ga ona vade izvuče iz škole. Škola i brak predstavljaju dva najbitnija perioda u čovečem životu. Veli se, dobro svrši školu i srećno se oženi. Šta više, škola i brak imaju mnogo toga slično. Tako, na primer, u školi, kao i u braku, učiš se dok god si živ, bez ikakve nade da ćeš nešto naučiti. U braku, kao i u školi, ima lakih, a ima i teških predmeta. Možeš dobiti dobru, a možeš i rđavu ocenu. U braku, kao i u školi, ne smeš zakasniti na čas i beležiti se, naravno, svako odsustvo. U braku, kao i u školi, možeš da dobiješ lak predmet, a možeš i težak. I ono što je najbitnije, u braku,
kao i u školi, raduješ se raspustu i odmoru. No, Bože, Stefane, pa ti si zaista podetinio. Kad držiš predavanje u praznoj učionici. Ma, pusti me, bre, vidiš da razmišljam naglas. Prisjećam se iz naših gimnazijskih dana. Zaista, da ti naravno vreme. Samo što se sjetim na časove istorije. Ja se svega sjećam iz istorije. Učili smo sve. Nismo učili samo istoriju Srba, već istoriju svijeta. Tako je, Sokole. Ajde ti! Stefan je tokom mladosti bio oslepljen, ali se je desilo nešto čudnovato. Nešto što kod drugih rudara obratno biva. Stefan je, čim je došao na pristup, progledao. Svaka čast. Samo onaj koji se osvrnuo na prošlost, kada je graditi budućnost. Nego, ajde ti, mali, iz prve klupe. Reci mi, Rustan, koje godine je umro car Uroš? 1379. Molim! Pa te li poznato da je Vukašin ubi Uroša? Jeste, prosim, naravno. Pa kako onda mogao mrtav potegnuti Samarice? Gde je poginuo, doći pobiti Uroša? Ne znam, prosim, znam. E kad ne znaš, čitat ćeš ti meni za vreme raspusta, pa se mi vidimo nakon u avgustu. Nego... Mi smo prošli put na času nacionalne istorije govorili o kralju Stefanu Radoslavu. Da. Dakle, kralj Stefan Vladislav. Radoslav. Rekli ste Vladislav. Da, rekao sam Radoslav. On je bio prvi Radoslav, loš kralj bio, nesposoban. Vladao je od 1345. do 1231. godine. Više su ga zanimala liturgijska pitanja, ali se nije obraćao ovom carigradskom patrijarhu, već ovom, episkopu. A patrijarh je bio u Nikeji, ali tako? U Nikeji, džavo je odneo. Nego neće vas sva sad zamarati sa Radoslavom. Posle smrti njegove žene Srpkinje, koja se zvala ovaj On je oženio vam braću čerku Osimu, koja mu kasnije dođe glavu. Nezadovoljan time, na saboru crkve u Žiči, Sveti Sava predade svoj arhijepiskopski prestol svom učeniku Arseniju. Koje godine to bilo, profesor? Molim? Koje godine, datum? Koje godine kad je predao svoj arhijepiskopski prestol svom učeniku Arseniju? Koji datum? Kad? Pa kasnije je otišao u Palestinu i Egipat.
da, ali kad? Kad? Najvažnije je sad da znamo kako i kad je Srbijom taj Radoslav. Pa to datno. A to se tačno i zna. I dan i godina kad je on Srbijom. Pa kad? Koji je to četvrtak? Četvrtak, četvrtog, četvrtak januara. Januar 1958. Jer to je prosto interesantno. Nego, on je bio Srbin sa vlasti, proteran. Pobegao sa ženom u Dubrovnik. Dok on je ništa se radio, njegov brat Vladislav je bio bolje sreće. On je podigao Mileševu. I vladao je od
Pa da mi šapne. Šta da šapne? Pa lekcije. Hajde ti komšija, vidite, pomoćim glagole, reci nam svima šta je to glavno što Đura nije znao. Pa zaboravio da kaže da ona čovjek zaboravio da okopa vinograde i da je bio lep dan. Sanjao sam neku gadnu ženturinu sa oštrim gvozdenim zubima, topovskim džulotom umjesto srca, zmijama umjesto kose, mačijim očima koje svijetle u mraku,
sve te zbirke koje ta žena izbije za usta, užas! Komšija, vrate, ovaj ti je... Ja ti kažem. Ma bre, to ti je matematika, to je sigurno matematika. Matematika? Kako matematika, tako da gubi, ma bre, komšija, i sam sam pravio što bojac kad sam bio mati, sigurno matematika. Nego, reci mi mladić, kakvog si duševnog raspoloženja, možeš li da zapamtiš nešto? Pa znao sam, ali sam zaboravio. Ma neku narodnu pesmu, bilo šta. Znam! Kvadrat s hipotenuze, to zna svako dete, ravanje kvadratima od obe katete. Matematikus. Matematikus. Da, je strašno. Kakve nam je tek muke ta matematika zadavala? Kakvi su mi bili pacijenti, te vojke. Pa, možda se reći opasnije i od tetanusa i kočenja vrata. Ako smo i znali išta, to smo znali od generacija pre nas, koje su isto kao i mi lupale glava zbog matematike. Tako reći, lepo je znati da smo se vratili tim starim običajima, još od ljudi u srednjem veku, da jedini način da nauče nešto, da stavljaju najvažnije formule i najvažnije zakone među stihovima. Ajde, na primjer, šta se desi sa zagradom kad si ispred nje stavi plus? Kad je se zagrada znak više, zagrada se briše. Jo, a te kamo, teorema. Još uvijek se sećam zarataka, za koji čujem da ih i danas postavljaju. Otprilike vam. Kad je šofer gospodina ministra socijalne politike, star 40 godina, 3 mjeseca i 12 dana, a most u Quebecu u Kanadi, dug 577 metara, koliko onda šumanaca treba razmutiti u suki prezanci? Zaprina za četiri osobe raznolike starosti. Ja, ono je moj mali. A sad ste se časa o geografije i očigledne nastave. Sunce, zemlja i sva ostala nebeska tijela okrugla. Da li ste nekada vidjeli more? Nismo. Odlično. Zamislite sad more i na njemu jahtu koja se još ne vidi. Jeste li zamislili? Jesmo. Jeste li zamislili vas jahtu? Jesmo. Dobro, čime će se ta jahta... Šta ćete prvo vidjeti kod te jahte kada ona dolazi? Div, profesor. Div, dobro. A šta ćemo ako se ta jahta ne dimi? Čime će se ona javiti? Pa zviždanje. Dobro. Drugi dokaz da je zemlja okrugla je taj ako krenemo sa jednog mjesta, idemo, idemo, idemo i posle nekog vremena opet ćemo se vratiti na mjesto odakle smo pošli. Zavio se sve. Ja. Imam pitanje. Ako sam ja vas dobro shvatio, da li to znači kad ja krenem u prvi razred srednje škole, da posle mnogo godina učenja ja ću se opet vratiti u taj isti razred srednje škole? Izgledat ću morate primjenim očigledu nas. Izađi iz svetene, vode stani kre prozora da sunce zakopa. Znači da, ako je naša polazna tačka, svetena u nos, idemo ka istoku, dakle i sunce izlazi. Svetene, zar ti nisam rekao da opereš te uši? Pune su blata koja si sad iz svinca izašla. I nastavimo i dođemo na drugi kraj svijeta. Gde je noć kad je kod nas dan i dan kad je kod nas noć. Zar ti nisam rekao i da ošišaš tu kosu? Jeste da tamo žive divljaci, ali ne mogu svaki čas da provlačim prste kroz tu tvoju prljavu kosu. I nastavimo, i idemo i vratimo se u tačku odakle smo došli. Da li je sad jasno? Jasno.
Jeste Živko da si ti magarac, ali izađi sada, boli. Ovaj sam će da bude sunce. Stanju, kao što vidite, glava ovog Živka obasjava i zajedno. Izađi, ti mali iz druge kupe, ti će da budeš mesec. Kao što vidite, glava Živka obasjava i mesec i sunce. Ali, kada zemlja ide oko sunca, ona može da se nađe između sunca i meseca, ovako. Kao što vidite, sada sreten sa svojom glavom zaklanja ovu malog i druge kule. E, sada, ti ćeš, Živko, mirno i tiho da se okrećeš oko sebe. Ti ćeš, sretene, da se okrećeš i oko sebe i oko Živka. A ti, mali, ti ćeš se okretati oko sebe, zajedno sa Sretenom i zajedno sa njim oko Živka. Šećir ili skrob, formula etil alkohola C2H5O. Četvrto pitanje biše šta? Ime. Aha, ime alkohol potiče od arapske reči abu, što znači boja za bojanje očnih kapaka. Čestitam, Kneževiću, ti posle časova možeš na piće, a ti? Ako te još jednom budem video u kafani, prepiću. Kao? Jel! Mačka. A šta ti tata kaže? On još ne zna.
sam mislim. Tako da vidimo mi ovdje. Marija ima 5. Katarina ima 5. Ha! I Đurica. Izvolite, profesor. Kaži ti meni, Đuro. Kako se zove naš naučnik po kome je prozvan krater na mesecu? Nikola Tesla. Po njemu je nazvan i aerodrom. Ma jel te, čak i aerodrom? Da, imamo jednu heavy metal grupu Tesla. Da ti je to ozbiljno, Đuro. Najozbiljnije, profesor. Reci ti meni da li znaš koji je naš naučnik bavio se kosmičkim pitanjima? Mileva Einstein. Mileva Einstein. Da, profesore, sestra od Einsteina. Sestra! Ja, pa Đurice, šta da radim sa tobom? Što, profesore, sve sam znao. Da li ti znaš meni nešto da kažeš o Milutinu Milankoviću? Milutin? Znam ga, on je... Geograf. Pisao Sunce i kosmosu. Pisao Sunce i kosmosu. Dragović, kad ti znaš da pomažeš svom drugaru, ajde sad da čujem da mi ti odgovaraš. Nisam ja profesora ništa, ja sam samo čutao, nisam ništa pričao. Pa i nisi ti ništa. Sad mogu da vam podelim ovu jedinicu. A ne, mojte profesore, pa svi ostali su pobegli, oni su krabili ostali. Ti si Marija, šta, njihova boka? Ja sam predsjednica. Ja sam zamjenica. Kaži ti meni predsjednice. Šta ti znaš o Milutinu Milankoviću? U Milankovićevu čast, jedan krater na mjesecu, jedan na Marsu, jedan planetoid, nazvani su njegovim imenom. Također se i održavaju razni međunarodni naučni skupovi u njegovu čast. Globalna promjena klime na Zemlji čini njegovo delo trajno aktualnim. Odlično. Zameniče. Milanković se bavio krucijalnim kosmičkim i ljudskim pitanjima, suncem i ledom. Vidite vas dvojica kako se zna kad se nauči? Vidimo. Vidim i ja. Tako lijepo, vidite. Tebi ću, Đuro, da dam jednu jedinicu. A tebi, Dragoviću. Tebi ću isto da dam keca. Ali zašto, samo sam šaputo, ne treba zbog toga da dam keca. Dragoviću, ne radi se o tome što si šaputo, nego što si pogrešao šaputo. Nisam mogu da skratadiš zbog njega. Evo, sad sve mogu da vam kažem. Milanković se bavio proučavanjem Sunca i kosmosa. Po njemu znamo sve u svijetu i svemiru. Sjajno, Dragoviću. Sad mogu da ti dam keca i za narednu godinu. A nemojte, profesore, molim vas. Imajte malo milosti. Opet ti! A stvarno, profesore, pa naučit će oni to za sljedeći čas. Pa sve ću naučiti. Ti. Jel mi Levi, jel mi Lutinu, jel Tesli, svim naučnicima. Dosta! Ko je ovdje profesor, vi ili ja? Naš Laboliđ. Prvo, Đurice. Sljedeći čas. Hoću sve da mi izdeklamuješ što znaš o Milutinu Milankoviću i njegovim teorijama. A ti, Dragoviću, kad si znao da mu pomažeš, i to pogrešno, ti ćeš da pripremiš referat. Pa nema problema. Đurice, da li si me razumio? Da. Sve ćeš da uradiš? Pa ću. Vas dve da im pomognete sa tim referatom. Dobro, profesor. Zvonim. Polako. Prvo, ko ste vi? Ja sam majka, ko si ti? Ja sam braca Perović. Pa taj mi treba. Braca zvani Arhimed, profesor fizike. On? Ne znam za taj radnik. Znači sad kad te raspalimo i kišu. E, pa polako, gospođo, molim vas, sve se može rešiti. Šta bre polako? Pa, čemu? Ti hoće da kaže da sam ja luda? Čemu je problem? Molim vas, samo polako. Polako, polako, mom sinu na brzaka keca. Ja sam prijam, gospođo, vaš sin je tu ocenu. Boga mi ćeš moći da ispraviš tu ocenu. Boga, mi
nismo na pijaci da se cenimo. Ja sam izašla s posla i želim da se ta ocena ispravi odmah. Ja vam lijepo kažem, nismo na pijaci, nećemo se cenkati. Znači, molim, završili smo razgovor. E, boga mi ćeš moći. Pa posle ću, pa moram vas, pa nemam. Prozor se otvori
i devojka baci ružu. A njena majka saksina. Ko zna šta ste vi tamo radili? Ministar je mogao pomisliti da su demonstracije. Ma kakve demonstracije, gospodine profesore? Pevali smo, živela ljubav! Živela! Neka vaš vrli drugar iz razreda, Jaša Prodanović, objasni šta su to demonstracije, a naročito ispod ministara ovog proze. A, tu ste! Vidim da ste preuzeli stvar u svoje ruke. To je dobro. Koja je kazna? Ja sam sve saslušao i shvatili smo je u pitanju serenada. E to, serenada! Dakle, gospodine Vujiću? Pa najstrože su saslušani. Jeste, najstrože smo saslušani. I to u nedemokratskim uslovima. Tišina! A kazna? Kazna mene zanima. Pa ovaj, mislio sam da je kazna... Gospodine kolega! Nemojte mi samo reći da želite da još jednom razmislimo, ništa ne predvijem. Neću vam to reći, gospodin direktore, pošto ste vi već sami rekli, ali predlažem da razmislim. Neće biti razmišljena, kolega Vujiću, za koje ste se kazne odlučili? Odlučio sam se da ih kaznim tako što ih neću kazniti, gospodine direktore. A žalba gospođe Marinković? Ja znam da se radi o žalbi gospođe Marinković. Ali to što su oni radili nije bio nikakav politički izgred, već jedna obična serenada. Tako je pravo. Ja sam zaprepašen, gospodine. Ja sam zaprepašen. Oni su noćas uznimiravali čitavu familiju Marinković. Igrali su i pevali. Ja sam zaprepašen. Ja sam zaprepašen koliko gospođa ministarka nema sluha i sa kojom još to slobodom iskazati. Molim! Kaže! Kaže, oni su bili tamo da pevaju njihovoj čeri, a ne ministru, niti ministar. I to je kao neko opravdanje. Naravno. Gospođa ministarka hoće i lepu čeri nije. E pa ne može. Nikada to nije išlo. Zato ih ja neću kazati. Kako to ja shvatim, kolega? Shvatite kako god hoćete, ali uglavnom kao odbijanje. U tom slučaju, ja ću od ministra tražiti kaznu za vas. Nemojte tražiti. Ja uskoro onako idem u penziju. A vi ako ste baš navali neko da kaznite, onda mene kaznite pred odlazim. Ja ću ih kazniti, sam ću da ih kaznim. Ne bih vam baš navali. A zašto? Oni su đaci. Čuće se u novinama, profesor. Čuće se u novinama, oni su đaci. Sva opozitna štampa bi pisala kako ministarka kažnjava sirote đake zbog jedne serenade. Ja sam zaprepašen, kolega. Nemam reći. Imao smo jedan divan razred koji je raspustio njihov profesor. I umjesto da profesor ponovo prevaspita svoj razred, razred je tu učinio sa profesorom. To što vi radite, to nije obrazovanje. Nije obrazovanje, već vaspitanje. A oni će svi biti dobri ljudi. Oni ne znaju za granice! Srbija će sa njima preći svoje granice, a vi ćete biti cenjeni direktor. Razreda u koji je išao odličan matematičar, prirodni teoretičar, književni teoretičar, a također jedan veliki pesnik. Da, pesnik serenade i kod ministarskog prozora.
Nadamo se da ste uživali u našoj predstavi i da vam je bilo prijatno. Ali mi ne bismo mili mi da nemamo još nešto za vas. Pozivamo direktorku da vas prigrlite. Pre nego što pozovem naše maturante, ja bih pozvala sve glumce da izađe ovde i da nam se poklone još jednom. Ne da ono vlade što je bilo sa sebe. Ja se nadam da ćete vi osvetlati obraz kao i sve prethodne generacije. Mi ćemo imati posebnu dodelu diploma kada oni završe i ovaj deo praktične nastave. Na što imamo dosta roditelja maturanata, ja vas pozivam da na tu dodelu obavezno dođete. To je jedan vrlo svečani čin za nas, i za njih i za vas. Vrlo je emotivan čin, pa bih zaista volila da svi dođete. A ovo je trenutak kada mi dajemo reči našim odnosnim starešinama čisto da svoju decu pozdrave, a onda ćemo proglasiti đaka generacije za ovu generaciju. Hoćeš Marija prvo ti? Evo, može ja prvo, ja kao, oni su moj prvi razred, mislim prvi kojima sam bila odeljenski starešina, tri godine, nažalost, nismo izgurali do kraja. Ovaj, nisam pripremila... Da kažem da su oni, zaista, ovo što je Jelena već rekao, bili jedan divan razred
ajde pametan, ali šarmantan, duhovit, uvek na mestu. Aj, šarmantan, duhovit. Glavni u razredu. Uvek su zaista bili kulturni, fini, lepo vaspitani, nikada ništa ružno od njih nisam doživela. Stvarno se ponosim njima i jako su mi porasli, jako su lepi, veliki, divni. Ostaću mi zaista u lepom sećanju i jako mi je žao što odlaze i što nismo bili do kraja. Ništa, hvala vas se, puno djeca. Kako reče Marija, na njenu žalost, a na moju sreću, dobih ja njih u trećoj godini i dobih ovako sjajnu decu. Šta da vam kažem, nisam pripremila neki govor, spremam se za onaj deveti na dodeli diploma, ali danas ostatku publike koji neće biti devetog, želim da kažem da su ovo najsjajnija deca. Nema malo godina, ali izuzetno, izuzetno dobra deca. Hvala vam svima što ste izabrali mene da nasledim Mariju. Komentarisali kako im jako žao što ova generacija odlazi, jer su zaista divna deca, ovo nije neka, kako bih rekla, patetična priča. Ovo što obe odeljenske strešine kažu, zaista su sjajni i lepo vaspitani, kulturni, puni entuzijazma. Ja stvarno očekujem vas da ćete vi daleko dogurati. Imate puno potencijala, iskoristite to. A sada bih pozvala Luku Ćurčića, koji je jednoglasno od svih nas proglašen za đaka generacije, da primi jedan... najviše ciljeve i ja bih voljela da su svi takvi. Luka je dete kome nikada ništa nije bilo teško, šta god smo ga pitali, da li su to bile pripreme za takmičenja, učešće u bilo kom projektu. Luka hoće sve, radi sve i vrhunski u tome, a ja verujem da će njegovo odeljenje to potvrditi oduvek za sve što je u ovom odeljenju neko vodio i izračio, to je bio Luka Ćurčić. Školski bend, zabavljat će vas u nastavku ove večeri. Oni su vredno vežbali i pre svega uživali da su se pripremali za after party. Takođe, naši talentovani učenici pokazat će nam svoje autorske projekte. I molimo vas da sad pređemo u svečani salon i tamo nastavimo dalje naše druženje uz koktel i posluženje. Svaki rođendan treba da bude žurka, a sad ajmo na žurku na posluženje. Maturanti, molim vas da pričate.
čokoladom i kumom. Hvala mi više čokoladu. Samo da. Hvala bi bilo gore sad da mi ovo ispati. Hvala. Gde Luka, cesta? Ja treba da se vrtim ovako u krug. Sve je bilo, ovo je jedino okresa.